se bavimo informacijama. Putin je negde 2007. godine rekao da izdajnici ne žive dugo. I mi vidimo da je Prigožin poživeo 2 meseca. Ako gledamo druge podatke, ruska agencija TASS je u 19.01 objavila da je pao, dakle, avion. Prethodno je vest koja je bila na Telegramu, a kasnije izmenjena, spomenuto je ovo što gospodin Dimitrijević govori, da je avion pao usled pogotka rakete. Ono što mi znamo, znamo da je već oglašena analiza nezavisnih stručnjaka koji kažu da taj avion nema, dakle, na sebi znakove da je pogođen raketom, jer taj deo Rusije je gusto štićena oblast, tako da malo je verovatno da je neko mogao odatle da obara avion, ali je indikativno zašto je Prigožin poginuo avionu. Prigožin nije jedini u Rusiji koji ima privatni avion. I ovom pogibijom se šalje poruka kolebljivcima koje Vladimir Putin možda smatra izdajnicima. Gorećete kao sveće ako budete bili kolebljivi, ako budete ubacivali klipove pod točkove. I zato je odabrana ovakva smrt pod uslovom da je pad aviona prouzrokovan, dakle, sabotažom. Malo je verovatno da ovo nije sabotaža, jer se radi o privatnom avionu i Utkin i Prigožin su bili u njemu zajedno. Ono što je takođe bitno za ovaj ceo slučaj jeste da Vladimir Putin je takođe rekao u svom obraćanju 25. ja mislim juna da će svi koji su učestvovali u oruženoj pobuni platiti glavom. I ovo je, dakle, manir KGB-a, ništa ne izlazi iz tog okvira ako analiziramo samo na osnovu informacija. Kada vi ovo kažete, deluje kao da nemate sumnje da iza smrti Jevgenija Prigožina i ostalih 9 ljudi stoji upravo rukovodstvo Kremlja, odnosno Vladimir Putin. I svega što ste rekli, ja tako zaključujem, je li to tako? Da, to je analogija, dakle, ruskih čistki, tu nema šta, jer zamislite sada da baš Prigožin i baš Utkin, koji je operativni komandant Wagnera, poginu u nekoj bizarnoj nesreći, jedni od možda najbitnijih ljudi u tom vansistemskom establishmentu. Dakle, nema slučajnosti kad su Rusi u pitanju, oni rade sve vrlo tendenciozno, vrlo marljivo i to jeste manir. To nas podsjeća slučaj Skripalja, Ane Politikovska, Borisa Njemcova, to nas podsjeća slučaj Staljinovih čistki.